Naše ulaganje su trenutno oko 0,7% iz budžeta, što je strašno malo, tako da zavisimo od politike. Mi smo spremni za dijalog, ali se, nažalost, naša reč ne uvažava. I, naravno, ovakvi neki protesti su ponovo mogući. Kako živi mladi naučnik danas u Srbiji? Užasno. Užasno. Evo, u poređenju, možda samo jedan od podataka u poređenju sa Hrvatskom, na primjer, gde neko ko ima doktor, koji je pravi doktor nauka, prima minimum 1200 evra, moja plata, na primjer, u ovom momentu je manje od 500 evra. Nemamo skoro nikakve uslove za rad, ne dobijamo nikakva sredstva za putovanje, ne dobijamo sredstva za bilo kakav naučni rad. Svi znamo za afere koje su ovde bile sa lažnim doktorima nauka, koje nažalost nisu završene onako kako bi trebalo, i mi se ovde inače zalažemo da se uopšte nauci i obrazovanju vrati neki dostojanstvo, integritet. Sve što njih interesuje, interesuje i građane Srbije. Koliko su oni ugroženi, toliko smo mi ugroženi. Znači, svi njeni zahtevi su naši zahtevi.